sam na teleoptiku i uživam ovde, šta vam kažem, ali ovaj put, to je već drugi put sa mladim snagama Partizana i svetskom sportskom silom u budućnosti, Štule i Laki. Hvala, dobrodošli ili dobrodošli jako vas, kako god, vaš sada, jeste? Jeste, jeste, ovo je naš. Ja ovde, on tamo, na krevetu, tako da. A imate tri krevetu, ko još? Niko. Tu je, primamo, sad primamo, je tu trenutno ovaj golman Gočmarac, on je trenio sa nama već jedan duži period, tako da on tu sa nama spava, tako da to je to. Sa vama spava? A mislim, ne sa nama. Pazi s kime spava. Kako ste ljudi danas trening, popodne ponovo, jel se nešto vežbamo za derbi ili? Jeste, spremamo se, sutra isto imamo dva treninga, malo da podignemo ritam. Što implicira, spavate ovde večeras, jel? Ili nećemo, kući, nećemo. Ne, idemo kući, a između dva treninga spavamo ovde. Pa ja ću vjerojatno i ovde ostati, tako da, ujutru dva treninga. Pa dobro, šta radiš kad si ovde, kad ostaneš uveče? Pa, možda zna... izađeš ono, Munze i to, ili? Pa tu sam po sobom, malo sam sa Vujketom ovamo, zezamo se, Vojvoda pričamo. Vojvoda Vujačić. Tu je i Brežančić, igramo neku igricu internu, tu ovaj, PUBG se zove, da. Da, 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 to ste svi tako u tom da, raz. To je to, što... Ti bu razvoru kad ostane šta već? Ja s Joketom, Fićom, sa ovom mlađom gadom, tu pređe malo. To ribe, Cristiano Ronaldo knjiga, vidio se. Ba, da. Bale, zanimljivo. Kaže, samo je on čito to, ne znam, jel čitate vi knjige neke u slobodno vreme ili? Pa, čitamo, kad nemamo šta da radimo. Komandant Mark, Black Stella i to ili? Jel imaš, stvarno čitaš nešto? Čitam. Stripove ili... Ali sve ovo sportske ove knjige. Samo to. Djoković, Ibrahimović, to. Bravo, ozbiljno. Imam posle nešto, pitam tu ili pitam samo mlađu generaciju, ko više, ali to ću i vas. Ovo, ili čitaš ti nešto? Pa čitao sam on Paolo Coelho, 2-3 sam pročitao. Ti žena, brate, što? Pa, šme. Samo žene počitaju šalice, evo. Alhemičar. Pa da, to je najpopularnija knjiga. Ja sam za to čuo i ga neko pitao, čitao kao Alhemičar, a nemam pojma šta. To svi kažu, tako sam jednom u intervjuu rekao to, ali mi Bilja presekla i rekao da ne govorim tu knjigu, zato što svi kažu, tako da... Ma nema veze, već se samo zvezamo. A gledate serije, filmove? Ja gledam, ja volim da pogledam, pogledao sam baš dosta filmova. Kao na primjer neke za preporuku? Contratiempo, to sam već rekao, ovaj, španski film. Aha, vidim da ste svi u tom gasu Španije, Casa de Papel, taj... To. A to je serija La Casa. Nema veze, ali kao da. To našto. Domaći filmove gledaš? Pa gledam sad, ne znam, ovaj koji sam zadnji život. Odgledao sam i to, sve sam odgledao. Besa, sve. Gledao sam i Sežu Besa, da. Burazir? Isto. Gledao sam Narkos mi se svidala, opasna serija. A to, on ima izgled kao Pablo Escobar, tako da. Ma, nema govora. Sve, ali okej, nema već. Ta serija i gledam isto filmove, isto pratim se. Da niste fudbaleri? Profesor, čije, šta biste bili? to je, vrati, teško pitanje. Ja, sport, nešto, košarkar bi bio, ne znam, samo neki sport. Jel ti probao basket? Da. Jel ti ide? Pa, ono, nije da mi... Igrali smo, imali smo je lajki. Igrali smo, par... Pa, pitaj kako je prošao, mislim. Ma, malen mi je, sve mi se podvlači ispod. da. Šta bi bio? On bi bio basketaš, nešto sport, možda bojkaš, možda plivač, možda... Pa ne znam, možda teniser. Teniser, to je nekako... Ti ide, si igrao tenis? Idem i igram dobro, tako da igram u slobodno vreme, nekad kada ono imamo pauzu... On ti je u svakom sportu, koji god sport da ga pitaš, on je u njemu najbolji, ne može niko da ga dođe. To je samo pružanje. A moto sport? Moto, to ne... Da, vozite, imate dozvolu, imate. Imam. Šta vozite od automobila? Isti imam. Gela. Mercedes. Jedan, profitalite. Ne, dva. Da. Znači samo mečka, a? Pa uzo, mislim, ja sam vozio Smarta u početku i onda sam Kao mala kubikaža, ne mogu, primjer, ribu. Pa... Dobro, neki planovi, ide derbi, još dva kola do kraja, pa ide, u stvari, da, kada ovo budemo snimili, to će već biti da je prošlo. 25. i derbi, pričat ćemo o derbi. Ide derbi. Da očekujete možda da šef podmladi ekipu i da sa mladošću napadnemo. Pa ne znam. I ostavimo pobedu. Bitno je samo da pobedimo sad. Ko će igrati i kako ćemo početi, to toliko i nije bitno. Gde vam je teže, na klupi ili na terenu? Na klupi, meni, iskreno. Misliš da možeš više da pružiš kao igrač ili zato što gledaš ono uživo, a pomogu bi, a ne možda pomogu? Pa u nekim situacijama i to. Lakše je uvek kad si u igri, jer ono, već ono,
kad, i kad počneš je lakše nego kad uđeš sa klupe, zato što trebaš da se privikneš, a ovi su već u ritmu, tako da meni je mnogo teže sa klupe da gledam nego da kad sam na terenu. Ja za to isto. Uđeš i ti hoćeš, imaš neku želju, a možda opadne ritam, pa ti se baš je teško da se poklope. Da se poklope, a? Koliko, moram se da vas pitam, šef vam kaže jedna situacija ovaka, a ti imaš recimo otvoren šut na gol i ti obojci imate šutine i moraš da uradiš ono šef što je rekao, da li bi se šef naljutio da ste dali gol, a niste ispoštovali njegovu zamisao? Pa ja mislim da ne bi, zato što si dao gol. Mislim da si promašio, onda bi. Možda i bi, ali ovako, ako daš gol i učiniš najbolje za ekipu, mislim da se ne bih ljutio, ne znam. Ali, vidjet ću. Ne znam, mnogo mi se smeškaš, ti si mnogo ozbiljan. Ja. Ti bi možda mogao u kapelu da daš. Ma jo. Ne, imaš to baš. Dobro, okej. Okay. Kako vam je radni dan kad imate ono dva treninga, kakav je kad imate jedan trening? Imate devojke, ima sa zabožicu neku. Imamo. Isto. Ne, ja pričam u množini, imam devojku 10 mjeseci već. To bi navjelo. Pa da. Odavde iz Beograda? Iz Beograda. S novog Beograda i trening, ujutro trening tu doručkujemo, dođemo, treniramo, posle malo ostanemo dodatno da radimo, pošto smo mlađi moramo. Dobro. Posle kuća, odmor, malo s devojkom, porodica, spavanje, opet iz početka sutradan, tako krug. Porodice, koliko podršku daje? Ogromno, pretpostavljam, da li posle utakmice kada uđeš, kada ovo zovu, da kažu mogu ti ovo ili ono? Otac pogotovo, velika podrška, stalno mi priča, daje savjete i... Da, jeste u familiji grobari ili ste? Da. Pa da, to je već u razinu. Ja imam podršku od cijele porodice, imam i dve sestre. Ko ti je najveća podrška? Pa roditelji uvijek. A sestre? Pa i sestre. Pa dobro, da, mislim sam znaš ko od njih. Pa svi su oni okoreli i navijači Partizana i ovako, ceo život su ono uz mene, dali smo sve za neki moj uspeh, tako da su mi oni najveća podrška uvek. Dobro, i sad negde moram da kažem, vi ste ostvarili svoj neki dečački san. Profesionalni igrači Partizana, stadion Partizana, nadam se da će proći korona, bit ćete tu još, nadamo se da ćemo gledati još neku godinu, da dočekate navijače i navijači vas, i onda zajedno da grabimo ka tituli. Kakav je osjećaj ostvariti san i živjeti svoj san? Posle nam je ovo bio san igrati za Partizan. Jeste, naravno. O ovome smo sanjali, ja sam 6 godina bio u omladinskoj školi, on je bio, mislim, godinu više. Jeste, zato smo radili čast i zadovoljstvo trenirati ovdje s prvim timom i što se mene tiče, ja bih želeo da ostanem što duže i da ostavim neki dublji trag. Ja vam površao da sada me razumeš, ne sjećam se da li si igrao ti kad je bila publika za... Igrao sam dve utakmice, debi Čukarički i Vojvodina i bio sam finale kupa, sam bio protiv Vojvodine. Aha, da. Kad smo izgubili i posle toga je bilo ukinuto i posle toga ništa. Ti si igrao i derbi? Jesam. Igrao sam na Marakani kad smo uzeli Ostoja. Da, kad je Ostoja dao gol. Kakav je osjećaj? Fenomenalan. Stvarno, to je najbolji osjećaj do sada u ovoj mojoj kratkoj karijeri. Neopisivo stvarno. I žao mi što još ja nisam kup uzeo vamo protiv Vojvodine, ali mislim da će ove sezone da ćemo vratiti gde pripada. To se svi nadamo. Kupaš godine? 19. Isto, generacija. Baš ste mladi, imam vremena za vas, mi želimo stvarno mnogo sreće. Samo nas pita, prebacimo se u Evropu. Kada bi mogao da biraš klub negde preko? Da. Gdje bi želao da odeš? Ja iskreno u možda Španija ili Nemačka, te dve lige bih volio da... Neki određen klub? Pa, moj omiljeni klub je Manchester United, to sam jednom prilikom mi rekao, ali Ti igrao protiv Manchestera? Jesam igrao, mislim ušao sam 20 minuta, tako da... Savršeno. Savršeno. Idem, a kad bi morao da biram ligu, to je Španija ili Nemačka, ne bi... A neki određen klub Španija ili Nemačka, nije, samo nema, molite da mi je Barcelona i Real Madrid. Pa eto, Valencija neka bude i Španija, a iz
iz Nemačke neka bude Dortmund. Sasvim gore. Što se mene tiče, meni je Nemačka. Mislim da mi ta liga za napadača... Da. Pratimo Lewandowski, Haaland, baš i gledam. Ko ti je bolje, Lewandowski ili Haaland? Lewandowski. Mada je ovaj mlad, može sve to da nadoknadio, ali Lewandowski mi je idol, ono. Nemačka, Bayern mi je omiljen i san mi je da igram u Bayernu. Da... Želimo ti. Hvala. Hvala. Naravno, i tebi želim isto to. Prvo, ko peđem ja tebi Valencija, pa onda Real. Može. To je taj fazon. A Messi ili Ronaldo, po vama? Što se mene tiče Ronaldo. Messi. Zašto Ronaldo? Ne znam, on mi je od kad sam ono, klinac bio on u Manchesteru, ja Ronaldo. Tad je još nešto igrao? Mašina, ono, trening, sve zaradio sam. Mada, ne, tam vam poslao da je Messi najveći, ono, odmah uz njega, ali meni je, eto, ta nijansa na Ronaldo. Zato što je mašina? Da, trenira, ovo je od Boga, da, to on je, ono, za mene, on... Okej, okay, dobro, Boga. Nikak problem. Pa, Messi, naravno, zato što je... Po meni najveći fudbaler ikada koji je postao tako da ovaj Messi. Dobro, nisi gledao Pele, Maradona i ovo. Pa nisam, ali tako sam sigurno nije bio ofsajd, da. Ajde, nema veze. Messi, naravno. Ronaldo dobro, mi je više onako šminka, ono, a Messi je pravi ono svoj talent, majstor. Mislim, naravno dobro. I on radi sigurno, ali... A pazi sad ovo, niko nije spomenuo Mbappe kao mladog igrača. Mbappe ili Neymar po vama? Evo ti prvi. Mbappe. Što? Mislim da je Neymar više ovo izdignut marketinjski, da je isto ne... Devojčica. Da, ali isto je strašan igrač. A čekaj, kako objašnjaš? Vi ste ali mislim da je... Niko vas se nikada nije videlo, ni u tvojoj igri, ni u tvojoj kad si god ulazi, kad si igrao, niti da ste devojčice na terenu kao što je naš. Ne padate tako lako. Čak nećete ni da padnete kad treba da padnete. A dobro, sigurno njega zbog tih svih silnih driblinga i to nekad oni podceni gurne kroz noge, je sigurno ga bio više, pa on to iskorišćava na to njegovo padanje i sve ostalo, ali meni je Mbappe, smatram da pravi veću razliku, da je... Isto mašina, isto da. Sve. Neymar, da? Neymar. Sve kontra. Da, ovo je totalno kontra, ova dvojica isto, što sam radio snimao sam, ova dvojica različiti, samo su kola isto. Mislim, ja volim i Mbappe, ali Neymar mi je opet uz Messija najbolji igrač. Sad trenutno. Dobro, ide pauza. Šta radite u slobodno vreme? Pa, znači, da li ste u fazonu, sad ću da se naspavam, pa ću da se izležavam, tek kad mi se ide u WC, ja ću da odem da ustanem iz kreveta. Dobro, ali vidim ti me gledaš, ti imaš devojku, ti ćeš morati ješ u šetu. Njemu si preskočio to pitanje. Sad će da se vratim na njega, nemoj da brineš. On je izbjegao, počeo je s 2 sestre, porodica, ono izbjegao je devojku. Ne, imam ja devojku godinu i po dana, tako da sam srećno zaljubljen. To je vrlo. I ti znači moraš, ja teš nema ništa slobodno vreme. Ja volim da odem u slobodno vreme, kad imam pauzu 3-4 dana, volim da odem u selo tamo, kod mene. Gdje? U Obrenovac, selo pored Zvečka se zove. Tako da, volim tamo. Pristaje devojka, ide sve. Ide i ona. Ja sam tu u Beogradu. Šetam, slobodno. Ti moraš da šetaš, nema se da. Ja sam inače iz Sremske Mitrovice, ali ne idem. Par puta odem, ali retko. Što? Pa imam tamo brata, strina, stric, tetka, teča, ali odem povremeno, ali nešto mene ne privlači. Dobro, okej, naravno, to je sve okej. Okay. Jel se barem naspavate, jel trenirate, jel vodite računa? Kao ostali saigrači, šta se jede, šta volite da jedete, koje voće voliš, šta voliš da je sarme, paprike, punjene, ne znam. Ma ja jedem sve živo, ali odbira. Što se, da, ne biram baš. Mislim, pazim na ishranu, ali nema sad ono da nešto... Šta znači pazim na ishranu, volim se živo? Pa jedem, ono, gledam da jedem što zdravije i što, ali ne biram sad ono da nešto, neću ovo, neću, ili ko zeka da sam vegan ili ne znam. Pa dobro. A što se tiče, prvo kad krene pauza, odmorim malo, posle toga normalno malo neku bazu odradimo, treniram, da ne dođem baš ono zapuštena na predpripremu. Pa ja jedem isto, sad u zadnji period vodim računa o ishrani, ali volim ono da pojedem i nekad kad na pauzi to volim i pljeskavicu, volim i ono sve pomalo, što bi se reklo, kad odem u selo kod babe, baba mi tamo baba, da, to sprema, tako da, eto.
Primetio sam i mlađi igrači, deo, ti nemaš, ali svi nosite te protezice, to radi fore ili... Pa nije radi fore, da bi se to sve ispravilo. Sad ti fali lepši dečko, lepi zubi za... Bradica dobra, styling, a? Image. Pa sad treba da skinemo u gori, tako da... A, od stylinga, kad smo kod stylinga, jeste casual ili ste farmerice, patike ili ste ovo lona šulja? Sportski, sam? Sportski tip, ja sam sportski. Duksevi, trener to. Zavisi zašto. Pa dobro, za preko dana, naravno, uveče. Preko dana, da... ono, patike, farmerke. Ili imate neke omiljene marke? Pa, ja imam, meni je sponsor Puma, tako da Pumu nosim. A ranije sam, ne bih, ne. Da, ja sam, okej, okay, zbunio sam bio. Ja, Nike. Nike mi je ono... To je to. Da. Parfeme neki? Ja, šta koristite vi, koje? Ja neki Kaval imam sad, sviđa mi se već dugoga. Ja Moaž koristim, tako da. Moaž, a? Da. Dobro, brate, vi ste dosta načitani što se tiče toga, prezva majke mi. Da. Da. Moram. Da. Ovde sam naučio. To. Od ovih? Da, ko je najstrožiji od cele ove ekipe? Najstrožiji? Da. Od saigrača. Pa... Ne znam. Svi smo ono... Pa možda, možda... Od starijih? Možda Stojke. Stojke, da, da. Vinar, mislim, on nas, ovaj... Što bi se rekao, klinice, mlađe, ovaj... Drži nas pod kontrolom. Da. Jel dobijete savjet od njega, Lole, ovaj, kako treba, šta treba? Da, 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 ovaj... Koliko ih primenjujete ili vam uđe nego ovo na drugo izađe? Ja poslušam savjet svaki, ovaj, najbolji savjet dobijem od Lole, ovaj... Lole je gospodin, da? Gospodin. Prošao sve. Da. Od njega najbolje savjet dobijem. Dobro, tu su, tu su stari igrači uvijek uz nas bili, i Markec, i ovaj, i Stojke, i Lola, tu su, tu i Neca, ta ekipa, stalno nam pomažu, pogotovo nam mlađima, tako da. A Natko? Natko... Veliki znalac futbolski, ono priznamo. Da, majstor futbola, ozbiljan. Jel vam da neki savjet navodno? Meni, ja često, pogotovo kad igramo jedno zajedno. Baš često je to zbog defanziva, ono, zadnji vezni, štoper, kako... Ja često me povuče želja, pa ja izađem ispred, pa mi on govori da stanem, da se vratim, da čekaj, čekaj, ne idi. Dobro, da, to je lepo kad jedan takav majstor. Da bi manje trčali. Da. Da bi on manje trčao. Da bi on bolje trčao. Manje, manje. A manje. Pa dobro ima i toga, brate, on je dosta stariji, ali ume sa loptom. Kako ume? A, Umar Sadik, jel se neko čuje sa njim? Šta kaže se? Jel se, jel tako ljudi kad odu ti stranci, jel se dopisuju s nekim iz Partizana, ono, ko je, fali tebe, ne znam, fali mi navijači. Da znate neki takav slučaj. Pa ja... Umar mi je nekako, kao da je zavoleo klub, baš mi, ali mora da ode. Ja se nisam iskreno čuo sa njim, tako da ne znam, vidim, pratim da daje golova dosta, da... Koliko mi je drago tako za nekog naših igrača kao da je preko i daje golove, stranac, nebitno. Pa jeste, sigurno. Znači da je, da mu je bila, da mu je bila dobra odskočna daska ovaj klub, da je se dobro pokazao i da je imalo značaja u njegovoj karijeri. Jel se sjećate nekog igrača stranca koji je bio u Partizanu da kažete, a ovo je, mnogo nam je žao što je otišao? Leonardo, Everton, ne znam, Žuka, ne znam, sjećate vi Žuke, ne sjećate? Pa ja se sjećam, delimično onako malo. A meni je ono omiljeni stranac kojeg sam gledao, pošto... Ovaj, kod nas? Da, to je Leonardo, jer ja nisam gledao ove starije, to mi je otac pričao ranije, ali sad za ovaj period Leonardo. Isto, ja sam puno voleo Klea, ali isto što se ovog perioda tiče, skoro Leonardo je pravio najveću razliku. Dobro, momci, to mi je baš drago. I za kraj da vas ne zadržavam, morate malo da odmarate i vi. Jeli ste, ti mu znam, rekao si možda si jaš devojci, to je ono. Ma jok, spavanje se. E, sad pričanje s devojkom ide. Spomenuli smo derbi par puta, kup. Nešto, da da tražimo od vas nešto, daćemo sve od sebe, nećemo, mislim, tamo se uvek daje sve od sebe. Ovaj, ako budete igrali, da li možeš da obećaš gol, da li možeš da obećaš gol? Ili se to ne obećava ovom? Pa mislim da je velika utakmica za neka obećanja. Nikad derbi, nikad ne znaš šta može da donese najveća utakmica kod nas. Ali iskreno, ja se nadam i očekujem pobedu sad, ko da gol hoće igrati, šta će biti nebitno. Ljubim vas, brat. Želim vam sreću, hoću vas podržavati sa tribine gore stadion Rajka Mitić, pošto prenosimo derbi. I ako budete čuli alo, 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 to sam ja, da znate da je podrška, barem jednog robara od ozga. Hvala, brate. Ćao. Ćao. Ćao.